delimično, odnosno najviše za to, znači, svetska javnost to okrivljuje, odnosno krizu u Ukrajini i sve to što se dešava, međutim, iza svega toga stoje pre svega odluke, nerazumne odluke, napomenuo ih Evropske komisije, da evropske zemlje, odnosno evropske kompanije, ne zaključuju dugoročne ugovore sa Ruskom federacijom, nego da se cena gasa formira na berzi, da bude vezana za TTF čvorište u Holandiji i to je dovelo krajem prošle godine da je prvi put u istoriji na tlu Evrope cena gasa skočila na iznad 1000 dolara za 1000 metara kubnih. Poređenja radi u istom periodu prošle godine kada se počela energetska kriza ne samo u Evropi nego u celom svetu, u Aziji je bila 800 dolara, ali u Sjedinjenim državama je bilo oko 5,5 dolara za milion britanskih termalnih jedinica, to je drugačija metrika, ali kada bi to pretvorili u hiljade metara kubnih, to bi bilo negde oko 195, 6 dolara za hiljadu metara kubnih. Znači, onda je došla zima, došla je onaj čuveni 7. mart i cena od 3600 dolara, na svu sreću cena je pala, ali kada očekujemo zimu, gasna skladišta u Evropi su puna na nivou nekih 56-57%. Cilj Evropske unije je da gasna skladišta na nivou Evrope budu puna 80%. I to bi moglo da garantuje da cena gasa ne pređe nekih 2500 dolara u zimskom periodu za 1000 metara kubnih.